Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Ya que se viene el africano con el baile que es una bomba. Dragi prijatelji, dobrodošli u Dr. Nikolu Mozgalicu. Ideja ovog projekta je upravo tome da se posvetimo malo više sebi, da iskoristimo dan da malo razmišljamo o sebi, da ukrstimo svoje misli, ideje, stavove, iskustva sa mislima nekih drugih ljudi, a ja samo da poslužim kao povod da se okrenete sebi, da prevazilazeći prethodnog sebe budete uvek najbolje što možete biti. U krajnjoj liniji to je funkcija mene kao učitelja. Doktor Nikola Mozgalica je povod da mozgate, razmišljate, koristite kao mentalnu hranu neke ideje, neke mudrosti i naravno da iz svega toga svi zajedno izađemo mudriji, kompatibilniji sa životom i naravno ono što svi želimo, budemo sretniji. Hvala vam što ste izdvojili vreme za sebe i evo da počnemo sa današnjom temom. Budućnost pripada onima koji su u vreme velikih promjena spremni učiti, a oni koji misle da više nemaju šta da nauče, ostaće zatečeni u svetu koji više ne postoji. Ova misao Erika Hofera je moto, postala je šlagvort svih mojih predavanja, upravo zbog činjenice da sam se davno uverio da je život plivanje uz maticu, da onog trenutka kad prestanemo da plivamo, da mlataramo rukama i nogama, ne ostajemo na jednom mestu, na istom mestu, nego nas matica nosi gde ona hoće, potapa nas, nasukava, samim tim više nismo u kontroli. Život je plivanje uz tu maticu. Čovjek je onoliko mlad, onoliko vitalan i onoliko kompatibilan sa vremenom i prostorom u kom živi, koliko je spreman da uči, koliko je spreman da se menja, koliko je spreman da se stalno okreće novim izazovima i da bude svakog trenutka najbolje što može biti. Budućnost pripada onima koji su u vreme velikih promjena spremni učiti, a oni koji misle da više nemaju šta da nauče, ostaće zatečeni u svetu koji više ne postoji. Danas mozgajte o tome. Volim vas, ali da to nekako.